Prebit ćemo se kraj ovog formalnog dela i možete se veseliti, pošto usko kreće ovaj dela. Imamo još jedan mali poklončić koji pokazuje stvarno kakav smo klub i kakve sve ljude imamo u klubu, oko kluba i svega. Tako da ovog puta ide jedan mali darak Arpadu Šarkeziju. Da bi ta liga kretala na vreme, da ne bi čekali onaj njegov telefon i imali signala i hoće krenuti, neće. Jedan mali poklončac da dodeli Arpadu da bi bili krenula na vreme. Znači da u čemu se radi. Kome fali, tako ali je. Imam novaca za tradita, ne bi dao da. No neko, nema, to je poklon od srca, novci su da se troše na piće i ne kažem što. I na decu, sve.